A ono što ćete vidjeti kod nas u studiju jeste prvo naš gost Igor Marković, sportski direktor fudbalskog kluba Zvezdara i naš dragi i uvaženi kolega Dušan Marjanović. Dobro jutro obojici. Dušan, za početak, šta si nam pripremio od sportskog pregleda? Pa od sportskog pregleda još uvijek ništa. Sportski pregled je od 5 do 6 posle telemastera, ali što se tiče nekih informacija koje si već spomenula vezano za Novaka Đokovića i njegove povrede na Roland Garrosu, u ponedeljak će testirati koleno i vidjet ćemo da li će biti spreman za taj Wimbledon. A ono što negde je moje mišljenje jeste da mu je bitnije, da su mu bitnije te olimpijske igre nego Wimbledon, zato što mu jedino te olimpijske igre fale u vitrini da popuni sve ono što nema. Jednostavno mislim da svaki sportista je negde mišljenja da za svoj nacionalni tim, kad se uzme zlatna medalja, pogotovo kad su olimpijske igre u pitanju, da sreći nema kraja. Ono što je trenutno aktuelno je evropsko prvenstvo u fudbalu, tako da ja ostavljam vas dvojicu da vi razgovarate o tome. Ja ću samo da posmatram i da navijam za obojicu, a i za našu reprezentaciju. Naravno, evo, evropsko prvenstvo u fudbalu počelo je pre tačno nedelju dana, a ovog petka smo dobili, tačnije juče, prvu reprezentaciju koja je zvanično ispala sa turnira. U pitanju je selekcija Poljske, koja je izgubila od Austrije u drugom kolu 3-1, a na ruku je naravno nije išao nerešen rezultat francuskih Holandije. Eto, za početak bi se osvrnuo malo na utakmicu francuskih Holandije. Ne znam da li ste ispratili juče. Naravno, sam odgledao tu utakmicu. 0-0 završeno, malo bez golova. Bio je jedan poništen go. Tako je. Opsed je bio. Je li to markiranje golmana ili opsed na kraju bio? Šta se tu na kraju... Pa markiranje golmana, ali su digli kao da je opsed. Tako je. Negde on nije dotakao tu loptu. Nije, ali je zasmetao golmana u petercu i to je po tim pravilima opsed. To su neka ta nova pravila koje krše skroz fudbal i guraju ga u neki novi fudbal na koji nismo navikli. Ali ono što moramo spomenuti jeste sigurno da je Holandija pokazala da ozbiljno može da stane svima na crtu. Pa Holandija od pamtiveka igra jedan lep i modern fudbal. Čak su nas i 2000. godine, kad je Vujadin Boško vodio reprezentaciju, izbacili sa 6-1. Tad smo mi imali moćnu ekipu i oni sa Klajvertom, Sedorfom. Koliko je ekipa ostala. Ali mi ne smemo zaboraviti našeg Jugovića, Mijatovića, Kovačevića, Kežmana itd. itd. Sa 6-1 smo nas izbacili, vratili smo se kući, tako da to je fudbal. Hteo bih da kažem da Holandija, a i Francuska i još mnoge selekcije, pored svojih igrača, imaju dosta i naturalizovanih igrača, poput Holandije koja dovodi igrače iz Curaçao, iz Surinama, Francuzi koji dovodi iz Angole, Senegala. Mi imamo jednu čistu reprezentaciju i treba se dičimo s njom. Kao i sa košarkašima, rukometašima i sa ostalima. Još uvijek to nije došlo u našu reprezentaciju, dovođenje stranih igrača. Ono što svakako negde ne može da izađe iz prvog plana kada god upalimo televizor, da li pratili utakmice od 3, od 6 ili od 9, blago smo razočarani igrom protiv Slovenije. Jesmo, ušli smo u bojaživo, prvi 20-ak minuta, očajno. Doslovno nismo mogli da stvorimo jednu krštenu šansu, eto narodski rečeno, krštenu šansu nismo mogli da stvorimo. Ušli smo u bojaživo, posle toga drugo poluvreme kad smo krenuli, iz kontre smo primili go, onda smo krenuli na sve ili ništa, to nam se vratilo, ali mislim da reprezentacija ne sme da igra u zadnjih 20 minuta. Mislim da treba da krenemo od samog starta jako, pošteno, pa kad neko ne može, neka digne ruku, neka traži zamenu i... Meni je jako krivo, na primjer, kao čoveku koji voli pre svega i svoju zemlju i kada god igramo na nekim ovakvim takmičenjima kao što su Evropsko i Svetsko prvenstvo, mislim da je gospodin Bogdanović rekao u jednom trenutku da nama nema opstanka dokle god nam jaki igrači budu igrali u turskim ili arapskim ligama. Da li se slažete sa tim? Pa eto, 2000. godine su nam igrači igrali u Real Madridu, u Saragosi, pa smo opet izgubili 6-1. Mislim da su te igrači što igraju u Turskoj i Saudijskoj Arabiji provjereni igrači, došli su iz slabijih malo ekipa, zemalja gde se igra fudbal, ali su došli zdravi, nisu bili umorni kao iz drugih nekih reprezentacija i mislim da mogu da pokažu to što tražimo od njih. A Dušan Tadić biti kapiten Ajaxa par godina nije mala stvar. Apsolutno se slažem. Biti najbolji strelac u engleskoj ligi sa Mitrovićem nije mala stvar. Tako da ima tu i vrlina i mana. Jeste, a upravo ako pogledamo taj period kada su Tadić i Mitrović, Mitrović je tada igrao za Fulham, a Tadić je igrao za Ajax. Ajax je tada došao, koliko se sećam, četvrtfinale Lige šampiona ili polufinale. Ne mogu sada da se setim. Tadić je pružio nevjerovatne utakmice, ali negde se stvarno može reći onda kada se igra u takvim ligama i kada se takav tempo gura non stop,
bolje su bile negde igre, tada smo nekako bili kompaktniji. Ovo danas, ne znam šta da kažem, evo, može nacija da se naljuti na mene, Vlahović nije se video. Sergej Milinković-Savić, ja ne znam šta bih rekao. Da li je možda to ipak taktika nekih drugih reprezentacija da znaju koje nam je najjače oružje i da to zatvaraju? Pa sigurno se prate naše igre. Znači, sigurno su oni gledali naše utakmice protiv Mađarske u kvalifikacijama i šta bih rekao, to su dobri, provereni igrači, ali jednu utakmicu za taj jedan igrač, drugu utakmicu za taj drugi igrač. Ajmo da protiv Danske krenemo od prvog minuta, da jednu otpevamo, jednu lepu himnu, zdravo, da uđemo zdravu utakmicu, jaku utakmicu, da igramo 90 minuta pošteno, pa ako nemamo sreće, nacija će skine kapu i da kaže da li su sve od sebe, nismo prošli. Ja bi to volao da vidim. Ja ono što gledam po društvenim mrežama, šta kaže nacija, nisam baš zadovoljan. Ali treba da stanemo. Tako je, apsolutno se slažem da ne trebamo da sad drvlje i kamenje. Mi smo malo i poznati po tome. Evo, vratio bih se na Novaka Đokovića kada osvaja Novače, care, volimo ti porodicu i psa, kad napišu svi na društvenim mrežama. Meni je to jako simpatično i svaka čast našem narodu što uvek nađe negde ovaj smisao za humor i kao u vidu podrške. Ali čim taj Novak Đoković ne dođe do polufinala ili finala, gotovo neki ide. To je malo ružno. Ja se apsolutno slažem sa vama. Ali negde, moramo sad da se vratimo na futbol, moramo negde da pogledamo, nije jedna engleska reper, ko je kakav. Englesko, ako pogledamo, nije ništa pokazalo. Ništa za sada. Ništa nije pokazalo. Sa nama su igrali egal, šteta što im nismo dali go. Stancima, ono nije engleska na koju smo mi navikli. Nije. Nikako. Tako da negde gledam da moramo, što vi kažete, da se okrenemo u meču protiv Danske, da krenemo od prvog minuta baš kako treba. Opet dolazimo do nekih kalkulacija, izgleda, bez toga ne možemo, kada je bilo koji sport, pogotovo fudbal u pitanju, ali smatram da moraju ovu utakmicu ostaviti srce na terenu i da ne treba Dragan Stojković Pixi da pravi neke šeme futbalske, da Tadića ne stavlja, pogubacuje 60. minutu, Mitrovic se vraća na polovinu terena da bi davo lopte veznim igračima, pa trči u napad, ne svakidašnje. Mi ne smemo dozvolimo da kroz utakmice se prave, najviše utakmice imamo ovaj, najviše minutaže ima ovaj drugi igrač. Znači, moramo da idemo na pobedu, a ja bih volio više pobedu nego bilo ko, zato što deca u slačionici samo pričaju o reprezentaciji i o prijemnim ispitima. I nema treće teme. Jedino ona dečica pričaju o bazenu. Inače, jedine dve teme u slačionicama su prijemni ispit i reprezentacija. Apsolutno. Ono što također moramo spomenuti jeste da su naši odbojkaši napravili odlične rezultate. Odbojkaši su savladali Tursku 3-1 po setovima u drugoj utakmici trećeg turnira Lige nacije u Ljubljani. Nakon ovog turnira ili trijumfa, Srbija je blizu plasmana na olimpijske igre u Pariz. Srbija je u prethodnom meču pobedila Kubu, direktnog konkurenta za odlazak u Pariz. Ovoga puta trijumf na Turskom, izabrani selektora Igora Kolakovića, nadomak su plasmana olimpijske igre. Mi stvarno želimo puno sreće, to ne smemo da zaboravim, ne smemo samo da se okrenemo fudbalu, moramo da vidimo šta radi drugi naši sportisti. Ti odbojkaši su malo pali onako, ajde, odbojkašice su tu ipak negde držale, odbojkaši su neki nivo, odbojkaši su malo pali, ali evo prilike da... Ali nezamislive su olimpijske igre bez odbojkaša i odbojkašice. Tako je, apsolutno. Setimo se Gerića i ostalih igrača. Braća Grbić koji su stvarno bili na zavidnom nivou. Violeta, pratite li mi malo odbojku? Ja ću danas da se potrudim, da saznam više. Trenirala sam je kad sam bila mlađa, dosta mlađa i mnogo je davno to bilo. Ali ono što znamo jeste da su naši odbojkaši u Sloveniji, da se pripremaju za olimpijadu. Danas ćemo se čuti i sa njima nešto kasnije. A ono što bih ja pitala obojicu, ko su vaši favoriti ako izuzmemo Srbiju, za koju svi navijamo onako iz patriotskih razloga? Pa recimo, hajde vi gospodine Markoviću, kažite nam, ko se po vama najbolje pokazao do sada na evropskom prvenstvu u fudbalu, koja je ekipa po vama najuigranija, dala najviše energije i boga mi najbolju strategiju? Pa ja nekako uvijek tipujem na Špance. Podmladili su ekipu, ali igraju jedan fenomenalan fudbal, brz, atraktivan, sa dosta mladih igrača, sa po bokovima dosta igraju, centar šutevi, Morata kao kapiten uvijek nešto rešava u 16-tercu i dao bi isto jednu blagu prednost u odnosu na druge ekipe Holandžina kao favorite. Da li je to iznenađenje? Za Holandiju. Pored Nemaca i Francuza, ja bi njih stavio ispred. Pa što se mene tiče, ovo evropsko prvenstvo je negde pokazalo da nema pravila, da ne možemo reći, sad ne znam, evo, Francuska je najbolja, Englezi su gledano istorijski odlični, sve te neke onako, sva ta neka kalkulisanja, svi igraju fudbal,
što je stvarno lepo za videti. Ne moramo više da gledamo 4-5 reprezentacija koje vode glavnu reč. Naravno da ne. Što se tiče favorita, složio bih se sa našim gostom da Španija stvarno igra odličan fudbal. To su i demonstrirali protiv Hrvatske koji su deklasirali sa 3-0. Možemo slobodno tako da kažemo, ali sam negde i mišljenja da se taj negde balon sreće kod Hrvata morao izduvati u jednom trenutku, jer svaka njima čast što su oni uradili do sada, ali mislim da ovoga puta je skroz i realna priča da se ovako sve dešava. Što se tiče reprezentacija koje su mi simpatične i koje su negde pokazale želju, kad si već pitala, to su Rumuni, koji tekako daju podršku našim reprezentativcima i našoj državi sa raznim transparentima koji su prelepo pozdravljeni sa ove strane. Navijaću danas za Rumune. Rumunija igra, evo samo trenutak, što kaže pametan piše, danas od 18 časa od Turska-Portugala, od 21 čas Belgija-Rumunija. Vidjet ćemo, Belgijanci su izgubili taj prvi meč sa 1-0, što je skroz bilo nesvakidašnje, ali ajde, da vidimo šta Rumuni mogu da urade. A što se tiče favorita, čovjek je sve rekao, nema šta, podmlađena ekipa, nevjerovatan fudbal, Španija i tekako. Ja bih se samo nadovezao na selekciju Rumunije, gledao sam ih pre 2-3 godine na Evropskom prvenstvu za mlade, gde su odigrali perfektno turnir, ispali su malo, nisu imali sreće pa su ispali, ali to su bili mahom igrači iz Hadžijeve akademije. I pokazali su jedan izvanredan fudbal. Ta deca su sad nadošla i sad su oni tu u toj reprezentaciji A. Ja bih volio samo da naši reprezentativci, bivši, sadašnji, jednog dana se vrate u srpski fudbal i malo pomognu razvijenju tog srpskog fudbala i omladinske škole u Srbiji. Jer mislim da imamo preterano mlade trenere, a preterano mladi treneri baš i ne mogu da rade sa dečicom. Mislim da treba mnogo više iskustva. Ono što ste malo pre pomenuli, Dušan je to rekao, da je zahvalan i da smo svi nekako onako lepo raspoloženi kada vidimo kako Rumuni podržavaju našu reprezentaciju, našu zemlju uopšte. A opet, i Škoti, izvini. I Škoti. Ovo prvenstvo je obeležio jedan ružan događaj, a to su transparenti i parole i sve ono što su uradili navijači Albanije i Hrvatske. Hajde kratak komentar na to biranim rečima. Ipak smo u etru. Rekla si biranim rečima. Biranim rečima, Dušane, to sam akcentovala. Šalimo se, šalo na stranu. Ono što je ružna slika i ono što se šalje u svet jeste mešanje nekih drugih stvari sa sportom. Ono što je negde neshvatljivo jeste da nema potrebe za tim. Uopšte ovde došli smo da igramo jedni protiv drugih fudbal, a ne, nismo na bojnom polju. Ali s druge strane, ja to mogu da potkrepim jednom kratkom rečenicom. Trn u oku smo i, kako bih vam rekao, kad imate u vašem okruženju najvećeg šmekera, koji pored sebe uvijek ima najlepše devojke i koji uvijek je onako namirisan, doteran, vozi dobra kola, ceo taj komšiluk će mu zavideti i bit će opterećen njime. Tako da gledam na to ovako. Gospodine Markoviću? Pa, nažalost, politika i sport u današnje vreme idu, a ne bi trebali da idu, tako da smo videli i u ratu između Izraela i Palestine mnogo zastava u Škotskoj, u Španiji, gde okače zastavu Palestine, na drugom delu okače zastavu Izraela. Znači, politika i sport ne bi trebali da idu zajedno, ali nažalost idu zajedno. Ono što je šokantno i čime se javnost uopšte bavila prethodnih dana jeste izostanak reakcije UEFA. Da vas čujem. Nekako, ako se vratimo unazad, ne samo kada je sport u pitanju, nego kada su razne druge stvari u pitanju, kad gledamo na to sa neke političke strane, aj nazovimo tako, uvek smo mi neki krivci i uvek se nama naplati taj račun i bakšiš i račun za kauciju i sve što treba, a dok drugi negde se provlače bez ikakvih kazni. Evo, mi smo imali priliku da vidimo da jedan albanski novinar pokazuje orla našim navijačima i da kao to će biti sankcionisano. Na kraju krajeva posle čuli smo kako jedan fudbaler Albanije, mislim, ili se izvinjava. Ali kad smo mi u pitanju, dobit ćemo najveće kazne, dobit ćemo najgore optužbe, drvlje, kamenje. Mislim da ako ćemo da gledamo sa te strane, njima na obraz. Njima na obraz što nije negde sve izjednačeno, ali šta da kažem, vratit ću se opet. Izgleda smo uvek trn u oku svima. Gospodine Markoviću, da su to uradili srpski navijači, šta mislite, kakve bi sankcije bile, poučeni dugogodišnjim iskustvom? Da, sigurno bi nas odstranili sa tog dela tribine i igrali bi bez naših navijača. To je neko moje mišljenje. Za kraj,
Ajde, još jednom rekli smo za koga mislite da vam je favorit. Ajde, gospodine Markoviću, kako vi vidite utakmicu koja nam predstoji? Sa Dancima. Tako je. Pa, igraćemo sa 120% i mislim da će fudbaleri da nagrade ovu naciju i da ćemo prođemo dalje krug. Što se mene lično tiče i nekog mog mišljenja, svim srcem navijam za našu reprezentaciju. Evo, kažem, najviše od svega bih voleo kada bih na kraju, kada bi u 94. minutu sudija svirao kraj, kada bih video da je 3-0 za nas. Ovom prilikom našem golmanu Rajkoviću svaka čast neka ostane najbolji igrač, kao što i jeste nama na posljednja dva takmičenja, najbolji igrači su golmani. Nadam se konačno da će Mitro gol proraditi, nije nas htjelo protiv Slovenije, prečka stativa, šta god. Želim im puno sreće i eto, ajde, ako ćemo patriotski, 2-1 za Srbiju. Hvala vam lepo.